Nee. Jel vam učitao ono, Bak sad mi piše da Marko sad ulazi u igru. Meni Ne vjerujem. učitao. Ja sluš. I ti sluš. Da, ja sam, nego mi... Dođe mi tek da sad Mare ulazi. Bak. I s tim bugu je sve mi je... Pa kaži Mare. A dobro, ovo je... Ma, kad skočimo te. Sad će Gale doći tamo. Kako offline je bilo sve. Deći. Ali senzitivnost ne znam da smanjim ovdje BM igrucu. Pa ima za svaki skup posebno majke mu da napijem. A imaš onaj general ono. Vas, ma brati, cimen je vas. Skoči su doki. Ma... Ma stižeš, ono. Ma nije to, šta ovo sranje. Dakle, stojimo ono plan. Jo, to ima narod, da. Ne znam. Gde ćemo? Ajde, idemo pravo. Tamo na 40. Ja sam po ovamo, eto, eto. Nemoj me sad drajit. Odo ja u bam dole. Pazite, ne ubio je. Jebi ga, brat, ja pom ubio ga jebem. Vidio je. Oni na pin. Oni pali na pin, a mi... Sorry. Ne znam da smo mi na pin. Nismo mi na pin, brat. A narod ima na pin kog hoćeš. Ja ću provam da smaknu nek. Ma slobodno. E, ima narod kod mene. Ne se, u ban? Da. Evo idem. Bravo, pomako. Sudi raspoređeni, šta je ovo, kurac? Ne mogu, moram da izađem još za šterom, sad mi sve, brate. Ne može... Jebe ti kalaš u pičku. 80 mi fokusa, brate. Nema šanse.
Dvoje dole, dvoje gore. Ma trebao sam da dovršim ubojicu, brate, ja sviram kurcu. A da, ne veze, nego... Raspoređeni su. I marete sam. Pa da, brate, pa četiri čovjek. Je baj? Deni? Jo, jutre robija ponovo. Ceo život robija, dete moje. Obrni, okreni, isto. Još, daj nek bude godinu dana i... Goodbye, Rim. Da kažeš, nisam te čuo. Još godinu dana nek bude maksimum i goodbye, Rim. A nisam to opet razumeo, goodbye, šta, nisam... Rim, beč. A, pa te će diješ na Novi Zeland. Pa dobro, u Srbiju. E, to je već leba. Bar da se družimo, ga je bim. Da. E, šta planiraš, koji posao da pokreneš, a? Pelet. Šta kažeš? Pelet. Pelet? Da. Dobra, dobra. Man će meni stekne ovo godinu što sam prijavljen, pa će radimo zajedno. A šta ti mora da me sad isprijavljam, šta? Pa nisam čitao onaj ugovor što sam pocivao, ali mislim da treba. To mora da vidim, nemam pojma. Eto, tamano. I do tad. Ako uspe. Da... 10 kompjutera još. Se stavi. Još 9. Pa jel ti planiraš da ostavljaš par u stranu za da pokreneš posao ili šta? Nisam te razumio. Ma ja, što se tiče toga, pelete, to se diže. A ja ću mu pomognem, a što se tiče ko ove igronice, to ću ja. Da, to te pitam za pelet. Ajmo ovdje levu stranu, nema niki. Ima... nema stvari. Deset. Bravo, u autobus sam sleteo, majke mu ga nabije. E, kad ne pokupi ovako ranac, treba gledaš u njega, je sranjeno. Vidim jedno. Na kuću 230 djelotke. To čekaj, stani, brate. Ma, to druga strana, nisam ja tu. Nisam kod nje. Eno ga jedan ode na 10-15 levo.
Bara nađe još armor, pa da probam da ga ispušim. Nemam ni jedan heal što ne gleda. A gde je, brate, kaješ? Druga strana, 215 čovjek bio. Imam kari četiri puta samo prijavio. Je to tebe? Ne. Pa ne, 250 negdje kuca tu, eto kuca is. A ne bi, brate, da trčim tamo da pogine. Ma polako, budi ti tu, ja ću vam. Imam četiri puta, imam drdu, imam sve. Vidim jednu. Jebote, hiti. Uuuu, a ja što sam rapalno na njega, na drugog. Ne sam glupak. Tu jedan bol HP. Da li moguće? User joined your channel. Zzz. Ja desam je. Zzz. Zzz. Imaš heal? Ne. Gale, ajde gdje je na tim vidjer. Jesi dike? A nisam vestio. Ma ja sam vestio, brate, ali znaš što ti meni sve uključeno, meni 80 po sebe. Kako ne? Ne znam, stvarno ne. Instalirao je driver sve. Koji driver instalirao? CD-a, bre. Ma vrati, instaliraj bre najnoviji driver, bre, sajt. A najnoviji, ono mi je updateovalo na najnoviji. Aha. Kako ja onog nisam pogodio Scar, nije mi jasno. Jebi ga. Pogaci sve što možeš pogaći. Eto ga, tu. Ej, jebem ga baš pored njega puče. Eto imam pravo. Više desno. To su zuki jebog na nemački. Levo, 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 levo. Kod kućice mali. Dva. Ispušajte. Sada ga onaj kod ne drugi gdje stepi. Lijeva kuća. Eto, to vidio si. Ne! Dva. Thank you. A nije na nemački, Marko, vratili smo na engleski, smo skinuli. No, brate, Google i še. A gde onaj drugi, gde sam onog prvog ubio, brate? A tu ti ispod. Tu ispod, stepenice, desno. Dobro. I Xbox ugasi. Eto, vidiš. Tu, a? Ma i, bake, eto ti. Aha, zbunio sam se u kuće ove.
Da su to oni dvojci s Painana? Da. Tako sam ja loše pucao, brat. Playcar. Ne znam šta ti je. Ne znam, brat. Nijedan shot, u stvari imao sam onaj shot scar. Kad pretrčavao. Imao sam tijel. Hito si ga bio. To mi treba. Dobro, kjeca ima. Kak je to vezina, sam mi kaže. Promeni, brate, jezik, ja nemačke ne znam. Jebi ga, brate, to ti Miloš. Što ne znaš, što imaš? Zali mi se prsti nešto pičku matru. Most, a? Ja ne znam brate kako promeni vesik. Pa ne može se promeni to brate. Google Chrome ili šta? Ma sistem bre bre. Ma sistem promeni? Nije. Kako kad sve bilo na engleski, si vidio je da? Brate, jeste sistem ovo da ideš, a da ideš posle da podešavaš ono sve što treba se briše, to sve na nemački. Pa sistem smo stavili na engleski, samo instalaciju sistema smo stavili na nemački, pošto nije moj drugi jezik, samo nemački moj.
Tu sam ti u kući. Ideš van zon. Da, znam, to sam da ih presre. Da, to. Jesi me ko? Ima i most. Ali je M24 ti kuće. Battlefield 5 ili PUBG. Ja mislim da ovi na moj spavi. Daj, što se ne healam, jebem u majku, u pičku koji sam debil. Džabe sam gubio vrijeme. I ovi prišli, ne smeti. Odozove. I am ready, my friend. Jer mi tako čekaš i ništa na kraj. Ajde. Onda, brate. Jebem u te. Jebi ga. Okej, moka sam ga video, ali pogodi me s nešto, brate, baš dobro. Kute? Šta misliš ti? Brate... Ajmo sad u fajda. Ajde vrt. Gde se mire? Kakao si. A? Ništa. Da li ima narod? Im. Koju stranu, ne vi? Pa za sad na... levo. Ajmo mi na levu. A? A ovi su levo. Ovo ima mnogo. A ništa, ajde skroz desno napred. Ajde. I tu ima isto. A od sudara nam se spadalo. Pozdravim Exa puno. Pa, kod mene čovjek. Kostorin stavio ovo one drive. Jebem ti sranja vrsta. Ma da, jebem ti sranja vrsta. Aha, da. I to, dođem unutra, on zablokira me na vrat, skočio sam pre nje. Jebi ga. Još ovaj vratić oduzem da jedem, malo da ti ispratim stream. Jo, dobro te. A neće ni još.
sam škudac. Tu Marko, Marko je radio sistem pa sad na već šta, Dejan nema pojma gdje. Ko to? Emir. Da, man sam teo. Možeš, a? Može. Koji si mu driver iz Eskina su zupa? Nisi me nešto skuđa, ja sam rekao ti ćeš ti. On samo instalirao sa CD driver. A audio i to? Ne, ni to nisi. To sam Windows 10 digao, brat, kad ono. A koja je njemu matična ploča? Ne znam, ja rekao sam isto da treba za matičnu ploču. Gle, je li mnogo naroda ovdje? I znaš me kako... Koja ti je matična ploča? A kako je to da znam se? A znaš. Čekaj, stani. Ništa je levo na onu pečurku, brate, a? Ajde. Neke trajka minuta. Ne se pokupi meni. Mrtav jedan? Dva. Ovdje ima još. Ma ima ime narod, ovaj je bio solo, verovatno. Je li to za tebe? Ne, ja pucam njega, pogodim dva puta. Gore je čovjek. Dobro. Gore, levo i gore, desno. Oba gore. Ima gore, dva. Pa možda sišu, ne znam. Ne. Ima gore, to je. E, noko me neko s leve strane. Ma, umijedim. Ispogađa me dosta. Kura sam vrlo verovatno mrtav. Vidim ga, ide. Mata. O, skoro trči kroz ovu vodu. U, bug, motor, pola zeset. To nije gove, mislim. Pa da. Imaš heal? Imam. Sve samo, čekaj, pusti mene. Dobio je za 9. Aha, vidim, dobro. Testo 10, to je njegov sa posto. Iz one kule je, znaš. Da, tu. Da. Dobro.
Hilo svete, onako. Mrtvi oba. Bravo, eto. Ano, jel imao nešto? Na, imao kanoš, hoćeš? Evo, neću reći kaložbu. Daj moramo gore da lutamo dalje. Ma sad se tu bavi da se skupi, pa da riješ. Tu će zginuti brzo. Neću. Ovo je dug game. Za nas. I ujedno i game za chicken. Tebe čujem. Ne. Dobro. Iš. Glava dvojka ođe. Kada ođe. Da tu. Ka? Igraj. Ne, igraj bre. A ja ću skočit čas gore da prolutam. Ajde. Gde s dvojku imaš? Imam što. Ima i ovde kar, to je dobro. Ne, odlično. Jebeno je to što ima samo dva puta. Morali bi da krenemo, a? No, let's krene. Imamo komet. A? Imamo koma, imamo tu. A nisu oštećene, nisu? Ma nisu koma oštećene. Ti bio dole možda, nisi? Jes. S druge strane, gdje stavljaš? To, tamo gdje smo onog smakli. Češ četiri puta ti ponesu? Može. Evo su kola vamo na 210. Mora samo da pogledam čas da nema neki pain ovamo ili nešto. Imam ja ti dam. E, ja imam 2-1, nego... Od viška glava ne boli. Tamo da udarim pin, sedem. Nemam puno gada ovdje. Pa kreće druga zona. Bagi sam vidio nekdo, ne ves, ajde, sedi. On je bentio. Tu na pol desno, pa na most moram. Kad uđemo u most, ulazimo u crvenu zonu, valjda neće da nas ubije. Ajde.
van zone, retard. Ti nam odu kola? Ma jebiš kola kad nema gorivo, šta će ti? A odlično, dobro, ne, ja rekao da ovo. Sad mogli smo da ubijemo mnogi reda. E, 4 puta mi treba, vrat. Dobra, ajde ovdje, kada je kuća. Evo ti vam. Dobar znak. E. Eno, evo čovjek na 34. Vidim. I ajde ću ja da odigram jednu. Da ga pocam, Baki? Pa, ajde. Vidio te. Ajde, da moguće da bio hit. A gdje je moj mu? Iza drveta. Ovo što gori vatra uz njega, ne? Desno gori. Aha, dobro, vidim ga. Iza kamera, čovjek. Nemam bom. Pogođen? Ajde, skušam, nemam ovo da se zezim. Iza kamera. Otišao, otrčao. Ajde mu ovom iz zonu, opa. Opet, puca me, ovo je neki drugi, bret. Šta me je? Ma, jebe mu. Na jebi ga, brate, ja te pokajem svude. On ti išao čovjek od stolu, gore, drvo. Da, ali ima dvojica, jedan sa šlem. Ma, znam, ali to što smo pucali. E, ajde, daj invite. Ajde, brate, ja izlazim, ću uzim da jedem. Ja znam, ja ti si uvek bio taki, brate, kad neki uđe da igra, ti izađeš. Pa dobro, moguće. Da ću doći. Ajde. I kupio sam jedan random key, kako da otvorim sve nešto? Majde, žaruć, nema. A? Magat, kada dođe. Češće da ništa ću dobijem, gold plate, neki sam... Pa nije bre, brate, rekao sam ću izađe još pred 2 game, mora da jem ću uzdemu jutru 5 sati, brate. Gravi, brate, znate, valje. Mora da jem pa ću di. Samo vi derite, nego nisam izašao iz Steama, brate. Ma, nema veze, ja sam lider, ja kikujem to čas. Ti da kikuš govedo, a?
To mi najlakše je, čas kikomet. Urešio ga, ali nisi? A gale. Malo e, to mora. Se šta? Pitam, jel ti popravio? Ma nema ni majka. Treba mi driver za matično, šta reći, nemam pojma. Pa ne, ali matično ti piše koja ti je, dobro pomogu. Gdje piše? Pa na matično. Ko je ovaj Emir da zdrži, da je? Ma, to je jedan, to je jedan lik. Pravio me čovjeka, nisi mi penuo, znači stvarno si pederaž. Jesam, nego ti nisi čovjek. E, moguće. Bezir. Ne znam brate, stvarno nisam čuo. Rekao sam majke. Ja to kad pucam, ja to ne čujem. Gdje hoćeš, gdje hoćeš? Pa ne znam, evo kam bravo. Ajde. Gde ćemo, na koju stranu? 6, desno, a? Pa nemoj skroz, evo vam onda gde sam ja, brate. Nemoj niko. Čovjek mi baca lomat. Umesto da taš pucu, a pušu da se pucu, on mi baca lomat. Ja sam prefajčio.
Ne znam, brate. Šta ti kažu? Šta sam poslao? Ko ja? Šta probam sad? Šta pa, probaj da igraš sad. Šta mi je ovo zeleno što je klirano, bre, nikonica? Je li kod tebe to nešto? Kod toga? Ne znam, brate, šta je zeleno. A, to ti je onaj G4 Experience, izbrat ću isto dosta. Gde ćemo, Miloša? Ajmo ovo. Tu ima ja ti. Ode, ispred. U stvari pada kod tebe. Sad je kod mene. Ne znam, brate, ja sam ušao, nađem pušku. Ovo Sharder, enable or disable? Odrana. Ko je? Sharder? Sharpen. A to kako ti hoćeš, brate, to ništa te ne košta to pse. A šta je to uopšte? Tu je, tu je, kod kuće te. Male. Sakri se, sakri se. Jesam, jesam. Nemam čim da pucam. Brate, promeni tu samo... ovaj.
Kuša? Da. Evo ga. Ne znam gde je. Man. Gde je, gde je, brate? U kuću ispred mene, diže je svog. Ja ne znam... Ljepika. Ne mora trčiš na njih, brate. Pa nije trčim, tu sam, viš gde su pored mene skočili. Pa kako bi mu skočio tu, drugi te pucao tamo iz pičke materine, brate? Pa prišao čovjek, sam stoji za pa, kamerom, nekaj imao sam nizam. Se i... Pikuo sam njegov, kad notam već je. 80 mi pod sve, brate. Dobro, kao, to ne može ono odmah 200, baš. Uđi igri malo. Pa igram već. Ajde. Pa ono stalo settings kada ti stoji. Sve na very low. Čega ono što da vidi? Sve ti na very low. Da. Ono onda bolje da vrati ovu grafičku unutra. Stotku ne prebacuje. Pa bre brate, ne znam, majke mi ne znam onda, sad ću stavati problem tu. No isto da sad ja bolje sad da se imam nego ti brate. S tu grafičku, to nemoguće. I set se mnogo. A nije do grafičke 100%, ali opet nešto... Pa ne znam, brate, koji model on ima, brate. Ti si mu pustio da instalira driver i samo Windows 10, brate, to... Ne treba se raditi tako, nego nema veze. Ko ja? Pa, ne treba da se radi tako. Čemu bootcampa? Aha. Ej. Treba skineš, brate, driver za chipset. Audio LAN. Pa da, to je chipset od matiča. Da. Da on pogodale tu da digne Windows 7, da te sutra preksutra. Na kakvi Windows 7, da je sam skinuo ti chipset audio i LAN. Nisam, nisam bio matič, nima. Pa bemo bio si kod njega, mogu si pogledaš je bemo. A mogao sam, ali ja sam mislio vi već znate, pa ti ćeš sve to da mu odradiš. Ja sam mu rekao, Gale, znači će da ti skine. Pa ja hoću, pa zbog toga i nemoj sad i seca, da ti. Što bih? Pa ja nemam ni pušku. Ajde, laku noć. Odoj. Ajde. Jutre kad dođem se robijat će se čujemo. Ajde. User disconnected from your channel. Ima neki heal. Nemam ovdje nije. Daj bre, tako put se daj sebe nije. Daj duć digne se. Čet. Ne diži me. Čet. E, aj nemoj mi stavljaš ovu mapu, bre. Stavim neku drugu mapu. Ne mogu igram ovu.
Ih, i kad me ubio 140 mi popne sve, koliko dobro. Kako? Kad me ubio meni 140 popne sve. Brate, ja sad razmišljam, majke mi ne znam šta. Brate, jedino driver je eto ti što ostali što kažeš da moguće, ako nije to onda više ne znam šta. Pokreni. Pa. Pokreni ti Windows update, brate. Ma i to sam uradio. Pa set je update ova Windows update. Da. Pokreni kući ćete vidi koja matrica mora piše na njih. Počinki. Hoć. Ajde. Imaš kamer što... Vidimo ja... Nohova na zgradu. Hitam drugi. Imam pušku, ve. Ovo je samo nego pogineš, odmah. Ne, našao sam, našao sam. Hoćeš munici? Treba mi skup neki.
Bre, brate, ne piše nigde, ono je jedino što ima da piše na matičnu ploču. Ma be, mu mora da piše. Ne znam. Imaš neke redote? Mogu ti dam semke. Evo ti. U kuću, u kuću, u kuću. Ne znam da si gubio. Pa gore, mrtvo. Vam. Imaš... Ovo ti ovo sve iskopi. To si još negdje čuo preko puta. A, ispred. Si ga vidio šta? Ne, ne, tu sam bez veze, gledam da li si zavizio. Levo. Evo dole. Iza leđa, iza leđa, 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 beži, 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 beži. Pa dobro, čekaj, da ne mogu tepsit mene. Pa ne znam zašto si nabio kod mene. Kaki ste vod. Šta nego ovo neće izađe se mi. Gdje si mi probaci pušao? Dobio dosta. Kako me nokao sad, brate, na koji princip ja ne znam. Mrtvi. Basi tu molotov. Čet, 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 čet. A nem, izađe, bolje ga.
Brate, imao si molotov. Pa ne mogu odmah da izvadim molotov dok te diže, oni već pušali. Bolje dok bacam, oni mu ubiju. Pa to si baš rekao da baciš, da bi otali u mene doživljavaš, baciš molotov, oni ne može sepnu. Pa da, znao sam da će te digne nešto tako brzo s tim, da brzo nas tim. Ja, znaš ti da u mene sad nokovo, brate, a nije ni ubacio bombu u prozor. Nego kroz van zida, brate, pala bombi nokolo. Kako li? U života mi, brate, majke moje, nije bacio bombu čovjek od mene, brate. Onda van, znači s polja, nego kroz prozor, na prozor sam stojao, pa me je nokolo. Majke, to sranje obično. Te možete onako iza zida, naravno, ne možeš. Pa da, brate, ono mi je matično što si ti kucao, ono, Medion B150H4. Ozmijem. Pa da. A ti kad ukucaš tu, ti nigde nemaš, brate, da piše chipset driver. De? A? De kad ukucam? Pa kad ukucaš na Google i uđeš na taj sajt Medion, nema nigde chipset driver. Pa ne znam, sad ću dok se čudim, sad sam našao. Ajmo sad shelter, to gde je. Aj. I militar, ja? Ovo je militar, shelter. Kaže matično je da. Pa, samo bre ukucaj to, što si mi ukucaj, ukucaj bre driver. BIOS update, je to to? Ne, ne, chipset. Chipset, tako više. Ima bre neka normalna puška, Benti. Prozor, brad, strike. Strike. Nemaš ti jednu pušku još? Pumplicu i UMP, brad. Vaši, vaši, kad završi ti mi napiši, ja ću da ti pošaljem imenu.
Evo ti ovdje. Uzmi scope, bre, neki. Gdje vidi scope? Da ga nije. Evo hodi, da ga ovo očići ti stavi. Što izbacuješ? Kamaš, ovdje nećeš. Od šest puta uzeti sam četak. Imam, imam, imam. Ali bi moglo malo 556. Evo. Imam ja ovo. Evo ga čovjek na 310. Hangar bio taj drugi, a? Taj peri bio, ovaj što mrta. A gdje drugi? Ne znam. Uglavnom bio onako. Šta, brate, to nema ništa. Ima tri puta skog. Imao jedan first aid i to je to. Dobar je, nemaš. U jednu kuću, kuću. Ne. VSS. A brdo gore, brate. Imao mi kuć. Iz koje kuće, bre? Pa ovamo na 165. Nije. Nije. Ne znam da je to da kad je.
Ebe ti VSS. Ovo sve što me... Ja ne znam odakle on bije. Sam da ga vidi. Ha? A jedino ove kuće 215, ne znam, evo bomba. Šta je ovo kuzirac? Ma tu gore je brdo bre, ovdje ispred. Bo bomba. Mora se ti. Nemo ma, pa odmah. Pa. Nemo mater u pičku. Suposto sam VSS. VSS. A, da. Uzimaj nešto, kupi. Pa, nisam uzelo da sva tri Red Bulla sad. Ma ne vezi, ima pintu, imam ja Red Bull. Drži, drži, drži. Ma imam, imam. 1-3, nije bitno. Uzmem. Red Bull, imam ovo, imam da... To je nešto. Hvala, hvala, hvala na pitu. Mogli smo se čekamo uvijek za leđa da pobijemo. Sad će vi ovdje da stanete. Ne, dođe vamo, dođe vamo. Dođe vamo, dođe vamo. Stavite. Džap. Stani, eto, dve kuće doma. Da dođem k tebe. Pa ne znam odakle pucali sad. Ovi kuće 300 stali ovdje. Pa ajde tamo, ali će imamo leđa. Pa ništa, ajde onda. Prvo ti tamo, pošto ovi znam gdje su. Evo bagi, bagi ide ispod tebe. Odmah, neću da pucam. A ovi su te kuće tu, a? Da, ono tamo na 290. Eto sad put. Vidim ga. Gde? Na prozor 280. Ona je iza kuća, nije ova prva. Ja ću da priđem ovdje. Ču puknem da izađem. Vidim da... Dobio. Pazi. Ne znam, još ništa. Dome imaju neki dobri gor. Jedan kuće ispred vode.
Ruva mala, jedan gore. Dobro, pazi. Ma kako, brate? Ne znam kako me lokuje, majke. Ma bom. Sad ću vam diže svoj. Da, da, ti čekajte da sam hila. Ovo je, dobio sam kill. Ovo je iza kuće, reta. Baca bombu. Pogašao mi. Jebem ti sranje, dvoje tu, drugi tip! Nije to isto. Ej ljudi, ja ne mogu se više nerviram, lako noć. Aj se već. User disconnected from your channel. Ajde još jednu, ja odospam. Ajde, jesu. Ovdje ima jedan tip. Ma da, ja mnogo loše sličim.
Gde? U hangar prvi ovdje izme. Ti si skroz dole? Ma da bre, puša, ništa, nemoj da ideš. Ništa, vrata. Ubio sam ja njegovo, komu je metar. Ma... Kad on nađe samo kam, Ja brate ne mogu da nađem pušku brate. Na krov nisam našao ništa. Našao sam, ali zato sam imao 5 first kita i 2, ne ani, 5 first aida, 2 med kita, helmet dvojku, pa cijel dvojku, imao sam kalaš 30 metka. I jamku sam je pokupio, nisam imao municiju. Aj udari jedan sankog pa ti idem u kurac, a? Ajde. Kakvi sve nema, jebate živo. Šta kako? Kakvi sve nema. Što? Bolidi, teški. Utripovan na govna, kad... Šta ću ima za glavnu zahvat kad budem došao? Što? Ma ajde bre... Za novu godinu isto tako. Napio se ko pička, jedan šumadinac teba, znaš? Pa znam, ne znam. Napio se ko pička i pišem, je, ajde, izađi napolje, izađem i pitam druga, gde je, on kaže u panoramu, i upalim džiputinu u panoramu, izučemo ga iz kafane, on zove ganđu ko pička. Digi on ganđa, meni će da bio, možemo vratiti za kurac. Ma neće on te bio. Koji da mi bije? Onak, prcvolja spremno klicu. Tu, a, hajde se. Najedno se. Znači, mora da dođem pre... pre odmah. Na dan sam. Eno desno, kuće isto jedan tim. Aj sleti ti tu, idem ja preko puta.
Imaš šempu ovdje ako nemaš mjera. Uđo sam, imam ja. A, pancijer nema. Ima ovdje kjec. Može. Nijem peta, ništa. Imam ja ti dan hola. Može. Evo ti hulu. Thanks. Imaš 762 možda? Ima. Imaš kaj? Ćemo. Aha. Evo ti hulu. Če ih napadam ili što? Ajde. Treba first, imam 3. Može. Oni se kuću, brate, svobu. Da li su još ovi ovdje? Ovo nije otvarano ništa. Tu bre ste to čovjek. Da, ali... Evo ga čovjek dole. To sam 25. Skroz lijeva strana, a? Da, da, da. 175 kamer, pored puta, veliki kamer, pored puta, tu je. Šta se smuk? Vidi jednog. Vidi on mene. Gde, gde, gde? Isto iza kamere. 230 iza kamere. Dra. Mrtvi, bra. Da. Si luto ovog drugog? Yes, ima 7.62. Evo ga, dropamo mi isp. Gdje, gdje? Malo dalje, na 5, M. Dobra, ima polako. Možemo u neku kuće desno najde neki P nešto. Ajde ga čovjek nešto desno. Ček. Skočio dolme, da, jedan skočio dolme, jedan levo. Evo, vidio me. Da. Koliko put si me hit? Ne vidim ga. Ma ja moram se izvući, bio sam baš u poziciji. No. Mohvaj. Bravo. Levo, brate, kamen, pored kuće, levo čovjek. Dobro. Taj nokan je mi. Da, da, taj nokan. Kamen ovaj levo što ima tu je.
Ovaj ispod, dole. Si kubio? Jesam, jesam. Uj, jebote, ovom, ja sam... Znaš da sam mislio da si ti, brate, ja sam vidio čoveka, brate, mislio sam da si ti svega. Znam zašto me pucaš, jebote, onda sam ukapirao da nisi ti. Dobre. A? Nemam hit. Dobre, imam bandaž, ali imam on 100% ovom potanju, nije lijepo. Ima, ima heal. Ovo ima kar. Uzmi mu. Kaciga mi je odrana. Evo ti uzeti ovu, ja neću. Šta? Kacigu imaš ovu. Imam skup, ti dam kuću. Imam četiri puta. Kola, kola. Dva. Navijem, sad će dva, to neće. Čekaj, čekaj, pokupi sam ja heal, dođi, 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 dođi. Ma uzem kad sigu, gdje sam, ne veze, dobro. Evo karabina, ovdje još jedan. Dođi unutra. Evo me. Evo ti ho. Ne treba ti ništa? Ma ne, ne, uzmi, imam ja, bre. Imam jedan painkiller, jedan Red Bull. Rifle Seda. Imam Etsy dosta, 5B6. Sad ćemo, ćemo dalje ili... Ne znam, ja bi čekao, vjerovatno će neko da dođe u zonu. Ajde, idemo, ajde, da ćeš. Na sve mi jedno. Češ na motor? Pa ne znam... Da li da nas... Ajde, vozi ti. Ajde. Leđa, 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 tamo, ne stije. Ja vidim, vidim, na 325. Izvuči se dole. Jedan desno, delo 320. Mislim da se hileče ne pita. Levo, gore, gornja plana, taj desno pao. Desno drvo bio, je li ta noka? Da, da, taj noka. Aha, dobro. U, leđa imamo, jebem ti sraj. Leđa? A.
Ali si stao negdje, imaš... Pa nemam. Ovaj dole me puca. E, sad je. A do mojega, ništa, budi tu gdje si, jevi. Leva strana bi je tu negdje. Čuješ ga? Nije tu. Desno. Baš ti koliko ja glupo poginemo, strašno. Pa zato što ovako debili leže u travu. Ne smije, brate, će igramo sutra. Ma i ja nemaš. Ništa, čujem se. Ajde, to do ja da spijem, sutra će igramo kad hoćeš spostati, Marko. Hvala. Ajde, pozdrav. User disconnected from your disconnected. Channel. Što ljudi, goodbye. Nezerex, Jezba, šta činiš? No, vidimo sutra.